aplikacija, recimo, kako funkcioniše veza na daljinu? Pa i nije na daljinu, zato što često sam u Španiji, kao što možete da vidite po društvenim mrežama. Dolazim u Srbiju kada imam poslovne obaveze, to što mi je to naravno prioritet, i kada imam nešto ovde, onda moram da se vratim, budem ovde neko vreme, i kada završim sve obaveze, onda se vratim na ovu životu. Stalno se spekuliše da ćete otpočeti zajednički život van Srbije, koliko ima istrije za mene? Pa ne znam kako se to oficijalno kreće zajednički život. Mogu da kažem da dosta vremena provodim sa njim i često odlazim tamo. Kad sam tamo, da, živim u istoj kući, živimo zajedno, ali kad sam ovde, živim kod sebe kući. Mislim, nazovite kako želite, ali živim tamo kad sam tamo.